Dakle, fudbalska reprezentacija Srbije igra večeras protiv šampiona Evrope Španije u okviru četvrtog kola Lige nacija. Susret se igra u Kordobi o 20:45. Direktan prenos je na našem prvom programu. A kakva je atmosfera pred početak utakmice? To pitamo našeg Acu Stojanovića, koji je već na stadionu i na svom komentatorskom mestu. Aco? Što se odgovora na tvoje pitanje tiče, Slađana, teško mogu da kažem da je atmosfera, Bog zna kako, dobra na stadionu. Pored mene, nekih ljudi iz tehnike, snimatelja Dejana, nema gotovo nikoga. Ali, verujte mi, bit će fantastično večeras od 20:45. Mi smo imali priliku da čujemo španske navijače koji se nalaze ovde u Kordobi i koji s nestrpljenjem očekuju prvu utakmicu reprezentacije Španije u ovom gradu posle 23 godine i tek drugu u istoriji ovog grada. Naravno da verujem da vas najviše interesuje kakva je situacija sa fudbalskom reprezentacijom Srbije. Ne znam ko će početi utakmicu, to je u ovom trenutku najinteresantnije pitanje. Sigurno će biti bar jedna promena zbog povrede Saše Lukića. Mnogi pretpostavljaju da bi u startnih 11 mogao da bude i Andrija Maksimović, momak o kojem se toliko govori u prethodnim nedeljama, 17-godišnji fudbaler koji je debitovao u subotu uveče. U vezi sa ostalim stvarima, nemojte se iznenaditi, evo to je za gledalce Beogradskog programa i naše ljude u domovini, nemojte se iznenaditi što će ovde biti dan prilično dugo, zato što ovde, verovali ne, svi će negde oko 8:30, 8:45, iako smo mi mislili kako smo mnogo vredni, pa smo se probudili još dok je mrak, ispostavilo se da smo se zapravo kasnije probudili nego što je bilo potrebno. Još jedna stvar u vezi sa vremenskim uslovima, očekuje se da će biti kiše tokom utakmice, međutim teren je u fantastičnom stanju, a bez obzira ko počne i kakav je teren, Španija jeste favorit, iako ima mnogo povređenih fudbalera, međutim to nama ne oduzima, kao što sam već nekoliko puta rekao, pravo na nadu da se borimo i pokušamo da napravimo pozitivan rezultat, što bi bio i remi protiv prvaka Evrope, olimpijskog šampiona i branioca trofeja u ovom takmičenju u Ligi nacija. Studio. Hvala ti, Aco. Večeras 20:45, naravno, svi gledamo i navijamo.